sad moraš samo da vidiš, jer ja sam ti samo to sa strane skinula. Koliko je? Sada ti radim. Znači, užasno. Ja ne znam šta da ti radi, majku ti svoju. Ajde, okreni glavu tamo. S druge strane. Nema pomoći tebi, tvoje glavi. E, ovo ti je sad to, majke mi, kad tako podigneš to, pravi si fer. Onaj. 2005. 2005. Vrišta ću, pa 2005. Na glavi trenutno. Ja, da je mučili, vidi nas ta liče.